I pozdrav ljudi, moje ime je Stefan i danas ćemo da igramo Minecraft preživljavanje. Da, nastavljamo na naše preživljavanje što smo počeli. Baš na ovom mjestu. Dobro, imam 3 vune. Sad ću te 3 vune da napravim krevet, pa da otpavam. Nemam jednu vunu. Ja ću napravim, da sam dobio ovu. Oto, ćuvamo. Bili ovcu. Ubili smo ovcu. Jej. Možda primo krevet. Jej. Good night, my friend. Dobro. No. I pokupimo ovo. Magarce. Tu ćemo proći. Ako tu ćemo da počnemo. Tako linija, samo uzmem crafting table da napravim lopatu. Jer nemam lopatu. Jedna lopata. Možemo da počnemo. Ako činim kako malo tiše pričam, to je zato što je 10:07 ujutro. Da snimam. Inače, čisto ako klip ne pišu. Nus me nešto zeza, znači to je strašno. Če malo da ne mogu da prijela, šta kako zove. Ajde. Evo ga. Ovo će biti naša kuća prvo ako. Da, izvinite ako je prošla epizoda bila nešto kratka. Mobitel nešto nije htio da mi radi. Da, mobitel nešto nije htio da mi radi. Onda nisam s njim imala dušu. Ja sam s njim baš ekstra epizodu, ali nije mi lepo mobitel snimio. Samo nek polo delo izbacio. Sam deo, ne, snigla. Pa, nije važno, uglavnom. Ovo možda bude naša kuća. Ima dirt. Dirt je važan. Postavimo ga tu. Naša kućica. Ovo će da bude naša kućica. Furnace. Ne to. Put back. Tu. Dobro. Onda ovdje. Tu možemo stavimo. Onda da napravimo malo čarku. Napravit ćemo malo čarkola. Možda ispačemo i piko. Da. To je moja teorija. Napravimo tor, dakle naravno 3. Da. Predvrata. Još jedna vrata. I prava vrata.
Ne, evo ga. Napravim torč. Opa. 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 I da. Ovto. Zašto se shifta? Evo ga. Bili smo ovcu. Na svinju. Na srbijaku. Tako. Ja kilo svinja. Ja sam kilo svinja. I još jednu ovcu sam kilo. Sugar cane. Je, to će ne trebati za enchanting table. Za bookshelf. Može mi sad da je kupala neka. Da. Dobro, gledam. Imam još ovo ovdje. Spava ga. Nisam. Dobro je. Imamo polja veće, to imamo pustinju, ovdje imamo konja. Op. Op, uđe malo. Tu ću da postavim šećernu točku. Ha, šili. Šta sad? Lele. Lele, ste vidjeli ovo? Lele, čoveke. Jes malo šalim, naravno. E tu. Do naše kuće. Ajde. Ćemo i manje sad nešto počnemo. Daj mi pećinu. Nije pećina. Pećina nije, to je obično udubljenje. Aha, no pećina, jeste. Nije, je, nema pećina. Wow. Kada ću toliko blizu, baš dobro izgleda. Treba još šećera. Ajde sam pokupila tu šećernu trosku i nisam kako sam čutao. Zamisli se nešto. Ajde. Selo. Tu, idemo u selo. Ljudi moji, idemo u selo. Da. Našli smo selo i ne sam da se preselimo odmah. Koga šiša, ne mogu, mrzim je sad opet da pravim kuću. Ovo je moja stara kuća. Sad mi se kod villagera. Što je glupo. Samo da rešim ovaj problem s ovim. Znate. Pa se mi vidi. I evo me nazad. Stali smo tamo gdje smo i nastavljamo tamo da nastavljamo tamo da smo stali. A, laž. Kažu ti iskopati furnace. Nikako da iskopati furnace. Ovo ću da pokupim. Ovaj kamen. To. Nema to treba? Nema. Idemo jump. Idemo u selo. Idemo kod babi i dede. Ne znam pošli se na to skosno, ali mrzim sad. Da, sad nama nisu animacije konji, nego i to.
Brzim hitrom. Hitno žurimo. Ajde, šta ti unutra? Skupio jesi. Idemo do sela. Kovač. Please, ima kovač. Naravno, nema kovačnicu. Jej. Nema ovdje librarian. Jel ono? Nije obična. Stari. Obična kuća. Služimo ovdje. Nas baš briga. Sad naša kuća. Tak. Ko je ušao, ko je izašao, mene baš briga. Tu. Ovdje možemo da turimo krevet. Tu imamo samo 2 česta. Mislim da nema drveta za 2 česta. 2 česta. Da osvetimo malo. Da se vidi da nam se ne stvaraju. Da, slušajte ovu priču. Ja sam igrao Minecraft. Znači, naš ovako sela. I ja sam zaboravio da osvetlim. Kako nisam osvetio, ja sam samo krenuo creeper. Ako sam krenuo, boom. Zato mi se desilo. Rip. Nema kovačnice. Koga šiša, meni je važno da smo mi samo, ne to. Meni je samo važno da smo našli selo. Da. I ništa, to je bilo to što se tiče ove epizode. Mi se vidimo u sljedećoj. Ćao! Vidi, Đori. Reći se vidi, čao. Ćao.